Dalila i Dejan Dragojević otišli su u pušionicu gde su Maja Marinković i Filip Car imali žestoku svađu. Oni se nisu obazirali na njih, pa su pričali o situacijama koje su se dešavale dok nisu imali komunikaciju. Nikada neću zaboraviti za drugu viziju. Aplauz mi znači zahtev za razvod na sceni. Sve mi je bilo ogavno, govorila je Dalila. Bila je tematika, dodaje on. Oni su nastavili da pričaju, pa su se setili i njihovog psa Tedija, a u jednom momentu došla je Maja da traži narukvicu, a nešto kasnije i Filip koji je ušao u novi sukob sa Marinkovićevom. Kad pogledam ovo iza sebe, ne verujem da je moglo da mi se desi, ali desilo se i ne može da se pobegne od toga, nastavila je Dalila.